Ja bi nešto pojeo ovdje. Za dnevni meni je... Litva. Šamel. Litva. Šamel. Šamela. Koja riba? Oslić. I šta još dođe uz to? Pa ne mislim ništa. Tebe... Kako? Litva. A Blitva. Dobro, ovako ćeš. Daćeš mi 2 muške ribe. Muške? Neću ja. Imate? Koje su vam ribe? Jesu muške ili ženske? Muške. E vidi, ja hoću ženku danas. Ne može. Dobro, ovako ćeš. Daćeš mi... Piš tako se, Piši. Ajde, uzet ću Blitvu. Koji se rekao da je sos? Sos, kako su? Kako? Šamel. Šamel. Aj, može i taj šamel. Pa mi u jednu ćeš mi onaj tanjir duboki šanela i zadrobit ću ja kruh sebi unutra. Mora li to tako? Piš ti, nemojte kao... Piš? Odmah vi zadrobite mi tamo. Ja, dobro. I 2 ženke Oslić. Za piće? Za piće, ajde evo mineral, imam kiselu. Ko mi je donio ovo? Sam ti ovo donio? Može. Eto, to je to znači. Jesi. Ajde.